Nakon završenog osmog razreda i dve godine srednje muzičke škole, u koju se upisala dve godine ranije, mlada violinistkinja Lana Zorjan upisala se na akademiju u klasi profesora Stefana Milenkovića. O utisima, koncertima i daljim planovima ovog jutra razgovaramo prvo sa pomenutom Lana Zorjan. Lana, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala vam puno na pozivu. Hvala, hvala i tebi možemo napisati, s obzirom na to da si nam i redovna gošća i da uvijek sa zadovoljstvom propratimo sve aktualnosti kod tebe. Upis na akademiju u klasi profesora Stefana Milenkovića sa 14 godina je jedna izuzetna stvar uopšte za umetnost, a pogotovo za tebe. Pa, zaista, mislim, generalno upisati akademiju u klasi profesora Stefana Milenkovića je za mene bio jedan ogroman san od uvek, da kažem. I zaista rad sa takvim profesorom i takvim čovekom je toliko nešto neverovatno za mene i jako mi inspiriše. Ova ideja je potekla od moje profesorke Ivana Ćemovski-Žikić sa Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Ona mene prati, odnosno radi sa mnom već 4 godine i jednostavno 30. marta nam je rekla kao da misli da sam na neki način prevazišla srednju školu i da nisam više, da neću dovoljno napredovati u, da kažem, tom okruženju. Tako da predložila je da upišem akademiju u klasi profesora Stefana Milenkovića. Naravno, meni, niti moje mami, ne bi ni pala ta ideja na pamet, obzirom da imam 14 godina i zaista to je dosta rano. Ali, eto, mislim, obzirom da ne bih volila da putujem još uvijek za Beograd, studiram tamo, obzirom da živim u Novom Sadu i ne bih volila da se odvajam od porodice, a da profesor ima klasu ovdje u Novom Sadu, došli smo, eto, na tu ideju. Koja je u tom momentu, odnosno 30. marta, kada je došla ta priča, uopšte izgledala je kao nemoguća misija. Zašto? Zašto? Zato što sam prijemni ispit iz violina uopšte nije bio problem. I za tih 2,5 meseca koliko se pripremala, violina nije bila na prvom mjestu, što je prvi put u životu, ne mi se dešava. Zašto? Zato što sam morala da položim 8 diferencijalnih ispita. Ti diferencijalni ispiti su, da kažem, sklopljeni od svih opštih predmeta gimnazije i od svih stručnih predmeta srednje muzičke škole. I, znači, taj prvi test su bili zajedno svi opšti predmeti u 120 pitanja. I zaista ja sam se njega najviše plašila, obzirom da sam ja sad završila 8. osnovne i 2. srednje, tako da mi je falilo kompletne 2 godine školovanja i još srednja škola iz koje sam dosta izostala, tako da sam imala i neke, da kažem, male rupice u znanju. Tako da je zaista delovalo jako nemoguće da ću za 2,5 meseca strpati svet u glavu, da kažem. Ali, eto, desilo se i dalje, znači, posle tog velikog testa opštih predmeta su se sastojali testovi iz svih stručnih predmeta, znači, ponaosob. I eto, mislim, sve je prošlo odlično i prošla sam, da kažem, te sve testove sa maksimalnim bodovima iz srednje škole, obzirom da su te ocene bile zamena za moje ocene iz srednje škole. Divno. Da, eto, prijemni ispit je za tobom, kreće uskoro nova školska godina. Da li si spremna za sve ono što te očekuje od oktobra? Ipak je ovo najduže leto kada su svi đaci, odnosno studenti u pitanju. Pa, da kažem, u posljednjih, recimo, nedelju danas sam zapravo počela i stavljam realizaciju u glavu kao, wow, postala sam student. I sada, kako će to izgledati, ja se nadam da će to biti kako treba, jer na neki način idem tom, da kažem, psihologijom, obzirom da ako profesor Stef Milenković veruje u mene, zašto? Ja ne bih verovala u sebe na neki način. Da li sam nervozna malo? Pomalo jesam, mislim, nije mi svejedno, to je definitivno, jer ipak opravdati, da kažem, tu čast da sam student sa 14 godina još kod Stefana Milenkovića je zaista jedna velika stvar, ali eto, ja se nadam da će sve biti kako treba i izrazito se radujem i stvarno sam jako zahvalna ovoj privilegiji koja mi je učinjena. Da li joga pomaže da se malo smanji ta nervoza ili joga pomaže samo da se održi fokus i da, evo, upravo kao što vidimo, da se ojača taj položaj koji se drži ovaj violina? Pa, vežbe joge, da kažem, koje smo radili sa profesorom Stefanom Milenkovićem na institutu ovog leta i protekle 2 godine, su namenjene konkretno da nas opuste pred nastup i također da vežbamo snagu koja nam je potrebna za više sati vežbanja i provedenih sa instrumentom svaki dan. Konkretno, recimo, radili smo različite načine joge, da kažem, vežbe disanja, recimo koje nam koriste da se smirimo, da se pripremimo za akciju. Jako interesantno, jer zaista koliko god to suludo zvučalo, da način na koji dišete zapravo možda vam promeni kompletno kako mislite u nekom momentu,
zaista istina. Recimo, ja sam sada u posljednje vrijeme sam počela da primenjujem te vežbe disanja zaista pred nastup i vidim da su zaista jako efektne. A recimo, te vežbe snage koje smo radili su jako, jako korisne jer upala tetiva, upale mišića su vrlo česte, nažalost, u ovom poslu, obzirom da ovaj sam položaj 6 sati dnevno uopšte nije prirodan. Tako da, zaista, jako su korisne. Ja ih sada treniram svaki dan i zaista primetila sam i razliku u svom držanju i generalno u držanju dok sviram. I ne znam, mislim, meni zaista jako koriste. Dakle, kako vežbe disanja, kako utiču kada se izađe na scenu? Šta je to, koje je to poboljšanje osim toga što si u boljem fokusu i što sada, evo, zbog joge, recimo, imaš i više snage? Šta je ono još dodatno što probudi u tebi? Šta je dodatno? Recimo, ima interesantno, ako dišete kroz levu nozdrvu, aktivira se desna hemisfera mozga. I tako se opuštate. A ako dišete kroz desnu, aktivira se leva hemisfera i onda se pripremate za akciju. Znači, unakazno, da kažem. I zaista interesantno, recimo, nekada ako sam previše, da kažem, opuštena pred nastup, dišem kroz desnu nozdrvu, onda se odjednom se probudim, a obrnuto, dišem onda kroz levu. Ali isto ima nešto što mi je interesantno, ja sam rekao, box breathing se zove, odnosno disanje u kutiji, da kažem, zamišljena kutija i sebi dajete neke, da kažem, afirmacije pozitivne i brojite 4 sekunde, udah držite, izdah držite i zaista je korisno jer dok vi razmišljate o tim afirmacijama i dok još razmišljate koliko dišete, ne možete razmišljati ni o čemu drugom i to je zaista korisno jer onda pred nastup, ako sam previše nervozna, to mnogo zna da opusti. I eto, mislim, ima zaista mnogo interesantnih stvari, tako da ja sam to počela primenjujem baš onako puno i zaista vidim da se ja sama mentalno da se poboljšavam pred izlaskom na scenu. Evo, pričamo o koncertima, svakako treba da spomenemo i koncert na Kalemegdanu. Tako je, zaista za mene to bila jedna ogromna čast. Kao prvo, sarađivati sa maestrom Srboljom Dinićem je san snova i zaista nisam očekivala da će mi se takav san ostvariti sa 14 godine. Obzirom da se ja gledam na maestra već godinama unazad. Rad sa njim je zaista bio fenomenalan, obzirom da sam za tih koliko, 3 dana koliko smo sarađivali, naučila zaista jako puno. I mnogo o tome kako da se bolje postavim prema orkestru. Iako sam već jako puno svirala s orkestrom, zaista od maestra naučila neke nove stvari na kojima sam zaista zahvalna. Ali generalno na cijele mogućnosti sam zaista zahvalna. Mislim, ja obožavam da sviram na sceni, ja se osjećam kao kod kuće na sceni i osjećam se da radim pravu stvar, zaista. I Artlink, odnosno festival koji mi je dao ovu priliku, s njima sarađujem od svoje 7. godine. S njima sam imala moj prvi koncert kao solista s orkestrom gdje sam svirala čuveno Vivaldijevo proleće. I zaista, mislim, sa njime je toliko lepo sarađivati, već sam imala puno koncerata sa tim festivalom. I eto, mislim, Kamerata Balkanika, orkestar s kojim sam svirala, sastoji se od, doduše ovog puta se sastoji od studenata iz više država. Tako da je zaista nevjerovatno... Pa i ti si sada vidite, student, da, pa eto, je li tako? Ali kažem, nevjerovatno je zaista vidjeti kako toliko mladi ljudi zapravo jako brzo napreduju. I eto, mislim, sam osjećaj na sceni je bio fenomenalan, publika je bila divna i meni je jedan od definitivno najboljih nastupa do sada. Evo, kada si rekla da se na sceni osjećaš da sviraš kao kod kuće, to znači da i na sceni sviraš 7 sati i 12 minuta? Pa, ili je taj rekord samo za, u kućnim uslovima, za sami? Taj rekord je u kućnim uslovima i u učionici, ali konkretno delo koje sam svirala sada na koncertu je Henrik Janjavski, varijacija na originalnu temu, opus 15. Vinjavski je bio poljski kompozitor, violinista i profesor i on je zaista za mene jedan genij, apsolutni. Najviše je poznat po svom, da kažem, velikom tonu, bašonosnom tonu, nevjerovatnoj tehnici, virtuoznosti. I recimo to se sve može čuti u tom delu. Delo traje 13 minuta i smatra se jednim od najzahtevnijih, da kažem, i najkompleksnijih dela za violinu i zaista ja ga iskreno obožavam da ga sviram jer mnogo je slatko delo, iako je lomljenje apsolutno po instrumentu i za vežbanje je vrlo interesantno, ali ne znam, ja mnogo volim da ga sviram, zaista. Evo, kada spominješ sviranje, to i govori u prilog tome što sviraš na dnevnom nivou 6 sati, jednom 7 sati, koliko 12 minuta. Tako je. Kako se osjeća telo kada je na odmoru, na moru, a ne svira 5 dana? Jel' 5 dana? Joj, uf. Jel' mogla to da izdrži? Ja to nisam htjela, pravo da vam kažem. Evo da čujemo to za kraj.
To je bila ideja moje majke, moje profesorke. I... Koliko? 5 dana? 5 dana. 5 dana pakla za mene. To se ne dešava nikako mene. Tako da je definitivno bilo nešto vrlo, vrlo čudno meni. Jer odjednom došla sam tamo, plivam i posle ne znam što da radim. Kao ono, šta sada radim? Kao, stalno imam osjećaj kao trebaš da vežbaš, ali zapravo ne trebam da vežbam. I... A joga? Jel se tada radila joga? Jesam, naravno. Jesi to mi bio izlaz. To mi bilo izlaz da nešto radim. Ali... tih 5 dana, da kažem, meni je to bilo jako, jako čudno. I ja sam pisala profesorki posle, recimo, 2-3 dana kao profesorka, meni je jako teško, ja moram da vežbam. Nemoj da vežbaš, moraš da opustiš ruke i mozak malo. Gledaj samo kako sviraš. Tako je. Tih 5 dana pa. Tako je. Tako da, to je bilo vrlo interesantno zaista, ali mislim da je definitivno koristilo, jer sam se vratila u vežbanje sa više inspiracije. Evo, sad sviram Mjenjavski koncert broj 1 u Fismolu, koji je jedan od najzahtevnijih koncerta za violinu. I mislim da sam se vratila definitivno sa više inspiracije, sa više ideja. Tako da, korisno jeste bilo, ali da li je bilo teško, takođe jeste. Želimo ti puno sreće i u nastavku tvoje karijere. Tu smo uvek da podržimo i da se sve ispromoviše šta treba, a naravno kada je eto, promocija u pitanju, ti si sama za sebe najveća promocija, ono što činiš u prethodnih. Ako sad imaš koliko, 14 godina, sa 3 si počela da sviraš, znači koliko 11 godina to radiš, a radiš. Hvala. Hvala vam puno. Hvala lepo.